Poštovani gledalci, dobar dan, dobro večer, dobro jutro. Tako je uobičajeno u ovoj emisiji, ne znam gde nas gledate. Ako ste se probudili, dobro jutro. Ako idete da spavate, laku noć. Ako je dan, no, dobro, nadam se da ćete biti vredni. Rasko Janković, moj gost, dobar dan, Rasko. Kako možete potpišu dole? Muzičar, glumac, političar pomalo, ne? Jednostavno, glumac. A glumac, dobro. Kako ti definišeš tu profesiju? Na više načina. Prvo kao jednu veliku tajnu. Zaista? Tako je na... Pa jeste, na prvoj godini akademije kada upišeš, onda shvatiš koliko ne znaš. I onda skapiraš da je to neka tajna, da nešto tu postoji što je nedokučivo, što još ti ne osjećaš. A opet imaš osjećaj da nešto znaš, a u stvari nemaš pojma. Ne znaš ništa. Zaista tako? Tako je, zaista. Meni tako bilo i mislim da mnogima je tako, koji žele da priznaju ipak to, jer kad pročitaš nešto, imaš na prvoj godini zadatak jednu rečenicu iz dela Šekspira. Vidimo Šekspira, recimo Hamlet je bio, ta sreća ne bi ono proklet stradao, ma išta ako skrivih, čime kriviš me. Što je rečenica koju sam ja odabrao 1991. godine, koju ću verovatno pamtiti dok sam živ. E onda treba izgovoriti tu rečenicu. Kad shvatiš da je jednu rečenicu teško izgovoriti, koliko u jednoj rečenici taj lik koga si odabrao misli, odnosno postoji podtekst i zašto on to govori, kada to govori, kome to govori, s kojim ciljem to govori, šta radi dok to govori. E onda shvatiš da odigrati jednu ulogu je vrlo ozbiljan. I svaka ova, što si rekao, sve ove razne uslove u kojima to izgovara, uvijek će, ako jedan preskočiš, drugačije će zvučati, ili tako? Kada, gde, kome, kako, zašto? Tako je, mora sve da bude, moraš sve da... Da zvuči ono kako Šekspir misli, ili tako? Tako je on napisao da njegov lik misli. Aha, dobro. I to je poenta, a to je najteže. I ta sva pitanja kad se bereš, a onda treba sve da zaboraviš. Dobro. Ti si Beograđan, jel? Zemunac. Ali pravi, Zemunac. Nisam ti slučajno rekao da si Beogradin. Zašto vi Zemunci, kad god kažeš, a vi ste Beogradska opština, zašto skačete džipate odmah kad se kaže? Nisam skočio, samo sam te ispravio. Ne, zašto? Zato što je moja baka, koja je živjela do ove godine, do aprila, znači pre jedno 7-8 meseci, u 95. godini, je li tako? Do 95. Ona je sa 19 godina se udala u Zemunu, kada je bila zatvorena ulica, glavna ulica, i postoji slika, onaj kočija me išla moj deda koji je streljan od strane Nemaca u Drugom svjetskom ratu, početkom. On je bio konjički oficir i oni su, tako je bila ta, da kažem, svadba, odnosno taj čin. I onda, ja sam u Parizu, naravno, rođen i živeo prvih 10 godina, ali nekako Zemun osjećam kao taj deo, jer odatle mi moji potiču u tom periodu. Naravno, majka iz jednog sasvim drugog kraja, otac jeste rođen u Beogradu. Imam ja porodicu sa malo iz Bosne. Pa dobro, zašto ne kažeš da si Parižanin nego Zemunac? To toliko, neće kažeš da si Beograđanin, ni Parižanin, nego Zemunac. Šta je to Zemunac? Objasni mi. Šta ću da ti kažem? Pa ne ovo što je sad napisano. Ovo Zemuncima u proteklih godina. Ne, ne, govorim o tome. To je potpuno glupost. To nisu Zemunci. To nije prvo ni jezik Zemunaca, to što oni govore. Prvo i sad što, kad pričaju vicove o Zemuncima, to nema veze sa jezikom. Ne, naravno. Ja govorim o Zemuncima iz nekih umetničkog dela, ipak srednje klase, intelektualnog. Građansko Zemuna, ili? Tako je. I neki ljudi koji su vaspitani, tako smo i mi vaspitani, pa generacijski. E sad, kako se to menjalo, ono, geopolitički, šta se tu dešavalo, to nećemo da ulazimo, jel? Mi smo mladi, prosto za to. A i znaš, istoriju poznaješ. Osjećaj je, kada si u Parizu, kaže ću je d'origine serbe. Poreklo ti je srpsko. Dođemo u Beograd, opština Zemun, evo ga Francuz na žutom biciklu. Tako da to je. Eto, to ti je odgovor na pitanje. I onda mi je najlakše da kažem Zemunac, barem ovde, a u Parizu kažem Srbin. I to s ponosom, jel? Pa da. Naravno. Pa da, zbog mojih dedova i očeva dedova i tako. Pazi, danas se daje često ime Rastko. U tvoje vreme nije se dao. Čija je bila želja da se ti zoveš Rastko? Moj otac Nikola.
Njegova je to bila želja i to ja s ponosom nosim, čak kad su, postoje neke, ajde da kažem, šale koji su klinci, kao, pravili se sa imenom Rastko i onda sam ja ovaj govorio, pa to znate odakle, ko je to, znate, ko je Rastko Nemanjić, kada, jel? Kada se zamonašio, ono je, svoje ime Sava, Sveti Sava, i onda su ljudi kao da to nije ipak ime s kojim se treba tek tako. Pa da je to bilo vreme, kad si ti rođen, nije tako pričano. 72. Nije tako pričano o religiji uopšte, o našem nasleđu. Da, pa ja se ne sjećam tad baš. Da, ali znaš sada ovaj... Ali sada znam, naravno, i sada ima sve više kako smo mi. Evo ti, zaista je neverovatno. 1991. smo upisali fakultet, jel, dramskih umetnosti u klasi profesora Predraga Bajčetića, nas 13, 5 muškaraca. I Rastko Lupulović i ja. Rastko Janković. Dva Rastkova. Tako su se šalili, naravno. To, i oni sad otac Ilarion, tako se... Da, u manastiru Draginacu, ko znam, tako? U manastiru Draginacu. Draganac. Draganac, da. Jeste Draganac. Tamo sam se upoznao s njim, nisam ga znao ranije. Nisam, da. E, i onda je to neverovatno, da eto, to je tako retko ime, da kažem. On je mlađi od mene, recimo, 2 godine. 2-3 godine. I on je isto imao, dobio ime Rastko. Tako da na jednoj klasi na fakultetu se nađe, pritom je to bila stara Jugoslavija. Te su, dolazili su iz svih gradova, to je poslednja ta, da kažem, taj prijemni ispit gde su dolazili iz svih gradova bivše zemlje i ozbiljna konkurencija. Tako da smo ponosni mi koji smo to uspeli da uđemo u tih 5. I eto, to je... Dobro, znači sad, kako se dogodilo da si ti rođen u Parizu? I 10 godina živeo tamo. Šta su tvoji roditelji? Čime se bavio? Moj otac je arhitekta. On je igrao fudbal u Crvenoj zvezdi i tako dalje. To je druga priča. A onda je otišao u Partizan. Ti navijaš za Partizan, naravno. Normalno. Ali možda čak i u snu. I onda je prosto otišao tamo i moja majka je radila u Jugoslovenskom kulturnom centru. U Parizu, na Boboru. Da, dok je bio gospodin Prlja direktor, i to je jedan od 26 centara koji su tad postojali, sada postoji samo jedan, nažalost, i to je taj u Parizu koji se zove Srpski kulturni centar, isti prostor. Ovo što je sad gužva oko tog kulturnog centra izložbe, je li tako? Pa je malo više pisano o tome nego o nekim drugim stvarima. Da, pa dobro, ima stalno nekih problema, ali znate, po meni je najvažnije da se postavi dobar čovek. Dobar čovjek. Čovjek koji ima iskustva iz te branše. Kako se kaže, pravi čovjek na pravo mesto, što bi se rekli, pogotovo izgleda... A mi smo doktori da to promašimo. Već, pa sigurno 20 i kusur godina. Dobro. Ajmo sad taj Pariz, to odrastanje u Parizu. Kako to izgleda? Ti je bilo lepo detinjstvo? Pa bilo je zanimljivo. Bilo je zanimljivo zato što su u tom periodu, prosto kada vam majka radi u kulturnom centru, onda tu dolaze svi naši... Onda ti vidiš stalo tamo i vidiš... Ja sam non stop bio tamo, kao klinac. Non stop je. I dan danas kad dođem, osjećam se kao da sam kod kući. I... Pa, ne znam, Danilo Kiš... Ne znam, mislim, nema ko nije tu bio u to vreme koji je dolazio, gde su... Naravno, ona je pravila i te neke žurke, volila da ide skuva, napravi klopu, klavir, pa sam, prosto sam bio tu, učestvovao u tome i osjećao tu energiju, isto kao što se išlo posle u Rovinj. Tada dolazili naši ljudi, uglavnom umetnici, pisci i tako dalje. Ali Pariz je bio interesantan zato što sam, menjao sam često te škole, bio sam stranac tamo, zaista, vi ste stranac. Pa to sam teo, više me taj ugao interesuje, kao stranac u Parizu, do duše, jezik savladava, što si ga učio tamo. Dakle, nije problem bio sa jezikom. Jezik, apsolutno sam govorio kao i oni, jel, kao mali, nema tu razlike. Ali ime i prezime vas potpuno... Sve su drugi kontekst, da. Stranac si gde god da si. I tamo si stranac i ovde si stranac. Jer si došao odande. Evo, sa Anicom Dobrom, sad, verovatno ćemo govoriti o filmu, kad smo išli i na Kosovo i svuda i gostovali smo zajedno u emisiji. Sada kažemo kako je film reč, film Enklava, da. I ona, ja kažem, svi me pitaju za tebe, si u Nemačkoj.
A ona kaže, pa dobro, ali znaš da sam ja ovdje. Ja kažem, ma ja znam. Pa to ti je isto kao što svi misli dan danas da sam u Parizu. Da. A nisam. Mislim, možda odem, kao i što ona ode, nešto snimi ili uradi, ode na casting, tako i ja. Ali mi živimo ovdje. Prosto je tako. I onda smo se, ne, zaista smijali, ja sam rekao, pošto nemaju više da objašnjavaš, ni ti, ja, ni ja. Da. Je li tako? Jer si u Parizu? Francuz, Nemica, Nemica. Si tamo i gotovo. A nema veze, žena živi na Dorćulu. Dobro, reci mi, kakva deca imaju odnos? Jesi, dakle, vršnjaci tvoji. Je li oni prave tu razliku, ti si stranac, ne, ili to da, ide od roditelja? Deca. U Parizu, u da. Školi, deca, isključivo. Ma da, isključivo. Jesu tako vaspitavani, to je kod njih, ili tako? To je tada bilo, znači govorimo o 70, ja sam rano pošao u školu, znači ajde da kažem 77, 8, 9, 80, 81, 82. Da, da, to je to, nema ali... Ma bilo je tu... Jednom priliku smo išli na Val d'Isère, to je tamo kod Chamonix, pa gore to je planina i onda školski kao vidimo i daju nam jednu žele, onu, žele neki tablu za, ne znam, 5 km pešačenje, onih ski za hodanje, jel? I onda smo mi tamo išli svi zajedno i stigli posle ne znam koliko kilometara, deca što imamo ne znam koliko godina, 9 godina, 8 godina, namučili smo se i onda sam ja iz revolta nešto, pošto su nas tako namučili, osnovao neku kao geng, kao šalim se, mislim, kao neku ekipu i onda smo mi išli po tom selu i otvarali ta neka vrata, kao išli da tražim. Hoću da kažem da sam ja, valjda iz tog nekog, ništa, mi nismo radili loše, ali smo se šunjali. Iz malog revolta prema odnosu. Prema odnosu, da. A onda sam ja okupio te, ali tu je bio Arapin, tu je bio Bosanac. Da te pitam. Tu je bio naš neki Bosanac, recimo, tamo, jel tako? Tu je bio Crnac, David, danas mislim ne znam gde, ali sećam svega. Znači, Arapin je bio Bosanac i Crnac i mislim da je bio i Kinez. To, sećam se Minimax, pokojnim jednom pitao i tačno mi je nabrao ko je to bio, sam se pitao, dakle on to zna, mora da mu je neko rekao da je zvao, moju majku ili nekog iz porodice. I to je bila ekipa. I šta ste radili? A ovaj Francuz jedan koji se zvao Stefan, on nas je odrukao za to da smo mi negde ušli i tako dalje. Eto, to je bilo, to, mislim, sad smo radili... Sreća što nisi imao tada 25 godina da si imao napravio ekipu, to bi onda bilo... To bi bilo druga priča. Druga priča, naravno. Ali eto, to je bilo tako i zaista, evo sad se i setih, to su sve bili, ono, stranci, isto ljudi koji su došli iz nekih drugih zemalja. Kako je oproštaj s Parizom? Jer ti bio lak, ti je naravno dolazio među vremenom. Može, kako ne, nisam se oprostio, niti ću. Nisam još završio. Oprostio, ne, s tim, dakle, više ne živiš tamo, to. Ne živim, nažalost ne živim. Mislim, nažalost, nemam, ali moj otac živi tamo i u kontaktu sam i... A reci mi, ajde sad da se vratim na to, tvoj deo karijere filmske je vezan za Francusku. Deo jeste. Da. E sad mi reci, šta si radio tamo sve ovo što se ne zna? Pa zna se sve, postoji internet, IMDb, database, uđe čovjek... A ti misliš da ljudi, ovi koji čitaju recimo tabloide, da vise na internetu? U tabloidu te nema, ti nisi interesantan sa svojom karijerom međunarodno. Ali da si maznuo tamo neku, recimo... Lako je to, prvo, sad Vanja, ajde, sad idemo iskreno, prvo, no, većina plaća to i organizuje. To su ljudi koji sami sebi organizuju uspeh. Hajde da budemo sad... Znam. I finansiraju. I finansiraju. Ja to ne radim, nikad nisam radio. Ja sam jednom vreme bio aktoran zbog raznih nekih pesama, ne znam čega, devojaka i tako dalje. I sve to za svoj neki period prođe, što je tako. Ali ja recimo nikad ne bih dozvolio da imam decu da budu po tabloidima, da ih slikam. Ne. Mislim da to nije u redu. Mislim da čovjek treba svoju privatnost da zaštiti, a ne da podredi sve samo sebi. Mislim da sve ove, sve, većina previše vole sebe. Zvezde ili umetnici. Nekako, sve se svelo na to da treba da bude što više u novinama. Evo, govorimo o tim reality programima, ja zaista to i ne pratim, a kako ne pratim kad čitam novine? Pa dobro, dok preskačeš programe, vidiš. Ma ne samo, ne, to vidim, ali odem. Oni se dosta svađaju, psuju i to je besmisleno. Nema svrhe. To je davno gotovo u Parizu. Ja sam to gledao u Parizu još 2000. godine. Ja mislim da više niko nema tu vrstu televizijskog programa. Pa dobro, i naši ne idu po biblijama koja je napravljena kako treba da izgleda reality. Kod nas je opet to neka sasvim druga priča. Pa jeste. Kod njih ne može da bude uživo ništa. Nema uživo prenosa kada je reality.
nego sve spakovano, ne smije da budu prostote, ne smije da bude nasilja, a to ovdje izgleda glavni cilj. Ako toga nema, onda... Kod nas je se sve pretvorilo u ptičice. Bi, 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 bi. Bi, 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 bi. Samo što treba lepo komponovati, dobiješ dobru melodiju. Ja mislim da se kasni nešto sa 20 sekundi da bi ovi u režiji mogli da to kontrolišu, da je tako napravljeno. Dobro. Ali dobro, sad ima tu puno sad teme smo načeli, ali hoću da... Ne, mi interesuje, radite u Francuskoj, recimo, na filmu. E, na filmu, to si mi pitao. Upa. Ovako, ja sam prvi film sa Francuzima snimao 1989. godine sa najpoznatijim crtačem stripova, to je njegov prvi film, Enki Bilal. Dobro. Gde su igrali Carole Bouquet, koja je u to vreme završila James Bonda sa Roger Moore-om For Your Eyes Only, samo za tvoje oči. Znači, dve godine pre tog filma, recimo. Dve, tri godine. Jean-Louis Trintignant, ja tako, i naši glumac je bilo, pošto je bila koprodukcija dobrih naših glumaca, ali ja sam igrao tog jednog, sam znači sam govorio francuski, igrao sam tog jednog sina političara koji rat je neki, dogodio se hemijski, ne znam šta, onda svi su pobjegli političari u toj sklonište, on stiže i tako dalje. I to je jedan film onako specifičan i će ostati, on čak bio u Kanu. E, to je moj prvi dodir sa francuskom kinematografijom, da kažem. Kao poluprofesionalac, mi smo bili kod Mike Aleksića u dramskom studiju Radio Televizije Beograd, mi smo deca radijata iz tog vremena, a onda ću snimiti, mislim da je 99. posle bombardovanja, znači decembar mesec Ponte Carlo, tamo smo snimali u planinama gore i pored, Klandestino. To je jedan autorski film, jedne rediteljke, i to je bilo, to je jedna stvar. A onda dolazi Luc Besson, možda to je uvek bilo i svima i najinteresantnije. I to je ona suva, komercijalna, prava, ozbiljna francuska produkcija gde se tačno odradi, postoji novac, on radi po pet filmova, producira, po neki režira, u to vreme još i transportera nešto. Mislim da više nije ni režirao, nego je samo producirao. I onda ti, on dođe na snimanje, radiš. Znači, to je značajno. Raditi s nekim ozbiljnim ljudima, videti kako radi jedan dobar sistem. Mnogo puta su me pitali da uporedim kako izgleda sa našim ljudima raditi i sa Francuzima. Nema razlike. To sam toliko puta rekao, mi imamo, ne mogu da kažem bolje, ali postoje, da, snimatelji su fantastični. Kako ne? Pa ne da smo u rangu, nema greške uopšte. Mi imamo sjajne ljude sa filma. Pa u čemu je problem? Nije problem, problem, ne. Što nemamo više dobrih filmova? Zašto? Ja mislim da je problem u odabiru tema. Problem je... Hoćeš reći scenariju. Da. Scenariju je uvek glavna priča. Mislim da je scenariju osnovno. Scenariju i zatim imamo dramaturški taj deo koji je važan. A Luc Besson kao veliki lik iz sveta filma, kakav ono, jesi razgovarao sa njim? Jesam, kako ne. I što on misli o našem filmu? Jesi o tome pričali malo, o ljudima ovde? Pa, znaš šta, nismo baš pričali o tome toliko, ali znam... Mogu slobodno da kažem da znam, prosto je snimao i ovde, koprodukcije, naravno jer je jeftinije. Ali poštuje umeće, poštuje to što naši ljudi rade i poštuje glumce naše. Mi smo imali casting, ja ću biti što kraći, on traje 2, 3, 4 kruga. Imaš prvo, dobiješ fotografiju, to je tvoj agent ili agentica, oni pošalju, oni dobiju, kažu možda ide u drugi krug ili ne može, uglavnom otpadneš. Uđeš u drugi krug, onda drugi krug imaš sastanak sa casting direktorom koji te malo snimi i traži od tebe da malo pročitaš taj tekst, jel, koja bi tu uloga bila. E onda te, kako to prođeš, onda ide treći krug, onda te snimaju ovako i slikaju te, malo nešto čačnu našminkaju u odnosu na lik i tek onda ide odluka rediteljke, u tom trenutku Jean Bias, i producenta Luc Besson. I za mene je bilo specifično što sam ja sam imao 10 kila više, što je bilo dobro za ulogu. I on je hteo da budem, on je rekao da sam previše clean. Što to znači? Clean. Ja sam došao obrijan, tako fino, vaspitan čovjek, treba da igram Srbina neku barabu slatku. Treba da igram kao ono. Ali opet ja neću da prikažem Srbina na taj način. Da, sad je to borba, a smeš, on hoće. A on hoće, a ne smeš tako, jer ti si profesionalan glumac, možeš da odradiš tako, ali opet ja to ne dam. E tu smo se malo, tu je bilo zatezanja. I onda oni su meni stavili taj gel, pa su mi veštačku uvo stavili. Da imaš klempave uši, ili? Veštačko uvo, ne klempave, nego veštačko skroz ovako kao da mi je smrznuto, jer sam ja pričao kako sam bio u ratu u Bosni, pa sam zakopan bio, pa mi se smrzlo uvo i tako dalje. I onda
I onda je ona, to je žena mi vas, zapela za mene i hoće da ja dobijem tu, tako prosto rediteljke sam se dopao, ona je to videla. I ona mi je rekla, molim te, nemoj da pereš kosu, a ja perem kosu svaki dan, zaista. Nemoj da pereš kosu sad za vikend, u ponedeljak dođi. Ja kažem, to ne dolazi u obzir, ima onaj vaks, stavite mi vaks i žleće kosa da je užas. Ja kažem, znate šta, nema problema, za ovu ulogu neću da ni zube da peram. I onda se, ona je vrištala od smeha, mislim, naravno, to je šala bila. Onda su mi i zube skrljali malo i tako ode da kao, mislim, neverovatno. I dobro, i na kraju sam dobio ulogu. I tada je to sve eto bilo. I odigrao sam tog lika simpatično. Dosta ljudi mi je prilazilo. Imali smo premijeru posle naredne godine, mislim da je to 2006-a, 2005-a, da, peta. I onda smo u tri sale, Bercy, znaš Bercy tu imam, jel? I tu su i tri bioskopske sale, imali su sa razlikom od 20 minuta, pola sata projekcije, 1, 2, 3. I cela ekipa, glavna glumica, njen muž će dobiti Oscara posle za film o Charlie Chaplinu. I sad, mi smo svi tu, nas je 6-7 protagonista, reditelj i tako dalje, i sala, ono, ogromna sala, jel, ta prva u Bercyu, pa, i prva sala, ništa, i oni postavljaju pitanje, mene niko ništa ne pita. Pitaju se on, druga sala. Nisu te prepoznali. Ništa me, ne zanimam ih, šta igram nekog Srbina tamo, šta ih briga, ova im je zvezda, Aleksandar Halam i ovaj glumac isto, i sad ja tu još jedna glumica, rediteljka, ona spe, i u jednom trenutku u trećoj sali, tako isto, ja već, gotovo, ne, šta da radimo, kad, pošto ide mikrofon, jedna ženska bijela ide, u stvari dve su išle, sa dve, i ona kaže, ja bih, pitala bih ovog gospodina koji je igrao Srbina, da li može da nam otpeva onu pesmu koju je pevao u filmu? A koja je pesma bila? A pesma se zove Džige Džige. Vrati mi se, moja draga, bez tebe sam Džige Džige. Vrati mi se, srce mi se, cepa na dva dela. Zvezda! Pixi! I tako. Ja sam zvao Pixija da mi dozvoli da to i on mi je dozvolio. On je bio u Parizu. I ja sam tu pesmu, oni su hteli da bude pesma u filmu, ne znam, hteli su neku staru pesmu, pa su hteli cigansku neku pesmu, ali dželem, dželem, ja sam rekao, nemajte, evo, ja ću da napravim pesmu. Pa nek bez ono odluči. I Zoki Antonijević, ja sednem, ja mu kažem, daj mi brega ritam. Tumpam, pa, pum, pa, pum, pam. Sto što je bregu sam gledao sam na hrvatskoj televiziji, pa ja sam od nekog uzao isto, pa i od mene uzmao, pa šta sad, ja niko, evo. E, tako sam ja kažem, a la brega ritam. I napišemo neki tekstić, vrati mi se moja draga, džige, džige. I ja dam taj demo snimak, snimimo tamo kod njega u Parizu, na Gajbi, i Besson kaže kupljeno, i mi otpevamo, sredimo, i posle će to izaći na CD-u. Da, da. I kako je prošlo na konferenciji kad si pevao? Slušaj, to nije konferencija, to je bila projekcija, treća, znači to je 700 ljudi u sali. Ja sam otpevao, to bi dobio sam aplauz, neopisiv, vrištanje je bilo, nisu očekivali da ću ja... Šta oni misle? Oni kažu, pa to je neki glumac iz Srbije, ali dobro govori francuski, majku, ali ne, pa oni su neki drugi tamo, neka tamo malo čudna nacija, em govori francuski, em Joana Keca odbavlja, odmah na mikrofonu, još sam ja pevač, mislim, čovjek ozbiljno pevam, mislim, ozbiljno se bavim time, ja otpevam to i to na Arlau, mislim, cela ovaj sala krene da vrišti, krene smeh. Ja kažem, yes. Jesi im trebao? Nisam im trebao. Znam samo da posle jedna od tih projekcija mi je prišao jedan tip, kaže, ja sam moje poreklo iz Pančeva, mogu da se slikam. Džigi, džigi. I onda je rediteljka rekla, a, pa i vi imate kao fanove. Vrlo je to, ali mi je drago što sam se od te tri projekcije, to je premijera u Parizu, jedna je bila naša. Kad kažem naša, mislim. Pretvorio si u Džigi, džigi. Džigi, džigi je pobedilo. Dobro. E, posle ću tu pesmu pevati, odnosno zvaću Kuburu, Moklasića, Srećkovića i Black Panthers-e, radijskom festivalu u Sava centru i to će tako biti. Dobro. Radio se malo i crnogorske filmove u Crnogorci. Oni su mi jedini zvali, Crnogorci i Bosanci. Ovi naši slabo, osim Lajanja na Zvezde i... Dobro. E kako je... Buriši Đorđević. Radili sa Crnogorcima? O, to nema niđe na svijetu. Zovite me opet. Ne, dobro je, s njima, sa Draškom Đurovićem je dobro, mislim, mi smo radili Rođeni šjutra još 96. pa smo dobili tamo neke dve nagrade u Nišu, što je lepo.
ja dobio za debitaško ostvarenje. Šutra ili sjutra? Šutra. Dobro. Nije š, nego š. Šutra, šutra. I, pa dobro, to je već druga priča. Ali sa Draškom smo radili ovaj Aspik. Tu sam, eto, radio pesmu. Za pesmu naslovnu. Aspik se i zove i snimali smo spot. I tu sam nešto malo se pojavljam, ali raditi sa njima je specifično, se, pa nevim sa Draškom, se ništa se ne zna. A tada je došao, sad da ti kažem, ajde, valjda se neće ljutiti što ću ovde ispričati. Michael Madsen stiže iz Los Angelesa. Oni mu obećavaju prvu klasu, koja košta 12.000 eura, film košta 30. Mislim, da. Ono, moraš platiš ljude, ipak, da. On dolazi, čovjek sede u Los Angelesu, ovi ga ostavljaju u biznis klasu ili ne znam koju, u biznis, a ne u prvu, i on čovjek ne može da veruje, ako je tako dogovor, naravno ovi ljudi nema, odakle da plate nekom kartu 20.000 eura, pa čekaj čovječ. Neko ih je zezno, ne, imali su oni neki deal, dogovor, a nešto ih je zezno i oni sad sramote i njih. Stiže ovaj tu, ipak je došao dolje, i ovaj kaže, sad ćemo se iskupiti, organizovali su mu masaže, ludila, sve, ono, profi da ga opuste, da se ne nervira. I sad, prvi dan snimanja, tad, gde je Michael Madsen, jedan od statista koji ste tovili, stiže Porsche-om na set, jel? Ovi su kadar neki kod mora, helikopter, vojni preleće, oni se čuju od uzgore, 3-4 puta vrti se ovaj. Sad Michael Madsen pomisli. Ne znam čemu se radi. Koja je ovo produkcija? I u jednom trenutku, posle snimanja, jel, uveče, nešto mu je trebalo i on pita reditelji, jel imaš nešto na zajam, što mi treba, nije ni bitno nikoliko i tako dalje, neka pomoć mi treba. On kaže, evo, ja nemam ni 10 eura u džepu, nemam ništa, ovo je sve od prijatelja. Tako da hoću da kažem da svaka im čast, kad sam me pitao, sa njima snimati je dobro zato što prvo oni se sjajno snalaze, svi su povezani i ne treba baš toliko novca da se snimi film. A snimi se, da. I mi ne pitamo za honor, evo i Milica Mirš, svako bude isplaćen zaista iskreno, bude pošteno, onako korektno, niko ne traži ne znam šta. A sa Bosancima? S Bosancima je, to je sad opet posebna priča. Bosancima, Nebo iznad Krajolika, to je onako jedan dobar film koji pokupio dosta nagrade i tu se zanimljivo, ja sam tu igrao Francuza, nekog kretena. I to mi se i dopalo bilo, to mi je bio izazov. Tu je Haris Burina i doveo sam im francusku glumicu. Oni, evo, s Bosancima je ovako. 9 dana pred snimanjem. Film koji je snimio nešto strašno brzo, munjevito, jedno i po času će biti posle. Nemaju glavnu glumicu. Koja ništa drugo nego treba da govori dobar francuski, odnosno da ume da peva i da dobro izgleda. Samo te 30? Nešto. I naravno mene zovu, da li mogu ja sad da nađem nekog iz Francuske, pošto je ova koja je trebala da igra je njihova neka, koja govori francuski, ali nešto su se posveđali i ona odustala. I oni, bukvalno 8-9 dana pred snimanje, sve je pripremljeno, sve postoji, gotovo je, ti ne možeš sad da stopiraš. Ja naravno zovem, tada su imamo agenta nekog u Parizu i pitam, jel ima neko i sad nabrojim sve ovo? I treba dođu u 2004. treba dođu u Sarajevo, da dođu u Bosnu, da bude tu, da igra glavnu žensku ulogu. Nic zna gde dola, mislim, ništa se ne zna. I nađemo, i ona dođe. I dođe cura, i inače ona je igrala u ovoj seriji jednoj popularnoj francuskoj, koja, sad ne znam kako se zove, išla je na Studiju B kod nas do pre par godina. I došla je, snimila je film, Audrey se zove, i dobro je odigrala sve, i to je prošlo sjajno, na kraju. Taj film je toliko duhovit, to je njihov taj specifičan humor, gde Haris Burin igra dve uloge, igra francuskog ambasadora i igra ovog Dževada. Mislim, to je vrištanje. Je li njoj bar bilo lepo snimanje? Jeste. Jeste, bilo je lepo. A kako se plaća strane glumac kad igra? Pa kako se dogovoriš? Pa nema, to je bio dogovor. To je dogovor, normalno. Mislim, i njoj je važno da ima u CV-u negde glavnu ulogu, zna da ne može da traži, ne znam, kakav novac ovde, to je ovde, kad govorimo ovde, u ovom našem regionu. I hoće glumci da se žrtvuju u tom smislu. Nije važno da baš sad zarade, ne znam. Kad pričamo o filmu, želeo bih da pričamo o filmu Enklava. Ti igraš tamo italijanskog vojnika. Malo si visok za Italijana, ali dobro.
Ali to se na... To nemoj da ih vređaš. to ne moraš vidjeti na... To je Dejan Stanković pitao u opšti Leposavić dole kad smo bili na Kosovu za Italijana. Kaže, tu je parlo Italijana. Kaže, no, je parlo Francese. Ali nema veska. Može, da. Filijako, biti u konkurenciji za Oskar. Izvini što te prekidam, pošto si ovo pomenuo. Goran Radovanović, reditelj, razgovarali smo o tome. Ja sam mu rekao, daj da ti igram francuskog KFOR vojnika, imaš original. Da, Francuza. Znači, po govoru, on kaže, ne, autentično je bilo tako 2004. Bili su Italijani, Nemci, ovo je bio Italijan, gotovo. A inače, Italijani su, to je interesantna priča, oni su do 43. patrijaršiju čuvali u prvom ratu. Pa se čuo, opet su bili prvi patrijarši u drugom, posle 2000. godine. Tako da su dosta vezani za Kosovo. Ali dobro, to je jedna druga priča. Gde je sve snimano? Izgleda sve autentično kao da je Kosovo, a nije Kosovo. Nije, Valjevo dole, ona gde branu prave se, ako znaš, gore iznad Valjeva. To su ona sela, to su ona divni kadrovi da se ide krovovi samo. Jeste, to se skroz dole spustiš u ono grotlo. To je totalno ludilo. Tu je snimen naš prelaz. Sve ti je tu u okolini Valjeva. Znači, Valjevo i okolina. I osim ono što je snimano u Beogradu, što ste vidjeli. Da, ali imaju interesantno da ono, kao svi bi rekli, autentično kosovsko selo snimano je u pivnicama kod Negotina, ali tako? Jeste, i kod Negotina, tako je. To su one pivnice, to su one kao one ulice kaldrmisane, gde se ulazi kao ove albanske kuće. Sad mene interesuje ovaj, tu je interesantan, ta deca glumci u tom filmu. Rad sa njima, eto malo. Da pričamo o Anici koja je fantastična, tu nema šta i Glogovac to... Ja isto moram da kažem da je svako od glumaca odradio posao. I to je kritika inače svih. Niko nema zamerku na... Svako od nas, i Jezda, i Radak, on je malo više imao i ja i tako dalje. Svako imao po neki minjon od 4-5 dana snimanja i svoj deo. Vrlo je važno da u takvom filmu se ne glumata, odnosno da se ne persiflira, da se ne šmira. Imaš to određenje, nisi ti bitan, ti si u svrsi filma. Odradi to. I to je onako negde nepisano bilo pravilo tokom snimanja i na to sam najviše ponosan, ja kao deo jedan tog filma, da su svi to ispoštovali. Bez obzira koliko su ulogu dobili. Ova tri klinca su fantastična, prvo. I Denis Mulić koji je pokupio sad sa filmom Ničije dete, toliko nagrada i sa našim. Mi smo bili u Moskvi, to je isto posebna priča. Nikita Mihalkov nas je dočekao. Volao bi ja to ispričati. To je sjajna priča. Rad sa njime, oni su prvi put, oni su na Turščici, prvi put su na filmu. Goran, reditelj, je radio sa njima. On je proveo nešto godinu, dve je radio audicije, išao. Severno i južno od Ibra. I išao i tražio glumce. I našao je njih trojicu, posle zaista godine i nešto dana. I, recimo, ovaj mali Nenad, on ima njih 12 dece. 12 dece u familiji? Da. I oni su preslatki. Oni su toliko... Svi hoće sad, naravno, da budu glumci. Ja sam tu da im to demistifikujem. Da im srušiš iluzije. Moram. Mi smo gostovali, oni su hteli sa mnom da gostuju na Pinku. Ja sam gostovao sa, svi su bili, sva trojica, sa mnom i ja, sad kao tu. I onda smo gostovali, onda smo se, i sad ovi neki, to je najslađe, oni imaju tremu, oni su toliko čestiti, neiskvareni, oni su mangupi, opasni su oni, njima nešto pukne, mi se svi brecnemo, ništa, a to je ovaj M14, znaš, znaju sve. Znaju sve zvuke. Znaju sve, opasni su. Oni tamo ne žive baš lepo, čak ovi su svi Štrpce, Šar planina, ajde ti ispričam to iz Moskve. Moskva, film je prikazan, ide projekcija za novinare. Dolaze, izlaze novinari iz sale, pauza 10 minuta, 70% se vratilo. Obično se vrati 20%. Izlaze uplakani, mi stojimo tu, znači bili smo Anica, ovaj mali Filip, Goran i Milena se predložila što igra učiteljicu jer je bila u Berlinu i došla. Znači, nas nekoliko. I u tom trenutku izlaze svi, ne svi, ali mnogo njih koji plaču. Mi smo plakali isto na premijeru. Zaista nema. Ja svaki put odgledam film, to je... Ali to, moram se reći, nemaš jednu eksplicitnu scenu da kažeš ovome scena terena plače. Film svojom celinom ti
govori da... To je ono što sam malo čas rekao, svako je od nema persiflaže, nema fuliranja, ti si to što jesi, igraš to. U tom trenutku vraćaju se novi, mi sedamo za onaj sto, znaš kako je sve u Moskvi, u Rusiji su fantastično veliki te objekti, sale, to su... Sedemo i sad ide konferencija za štampu, traje, to će trajati jedan sat, sigurno. Jedan novinar pita, jeli, Filipe, a šta si ti od honorara svoje majci kupio? A on ovako, ništa. I sad krene ovi svi sa novinarom, čudno, znači odgovori, ništa. Kaže, ništa nije izgubio, ništa. Ja, i sad ja uskačem. I ovaj kaže, da izvadiš što? Ja kažem, op, ja se uopšte nisam još obratio, nikome ništa nije pitao, ni i kao, i sad ovaj konferencije nudi da i mi kažemo, i ja kažem, evo ja ću. I kažem, evo, apropo ovog, samo da kažem, i sad imaš prevodioca koji sedi baš tu, desno, cura. Ja kažem, ja učil u školi u ruskom jeziku 8 ljeta, ali sad moram da vam ovo ipak je ozbiljnije. I kažem, rekao, ali znate šta, možda joj ništa nije kupio, ali ona je nama svima dala onaj njen domaći sir i belo vino sa Šarplanine. I sad pauza, ova prevodi to. Kaže, ali zato smo mi od nje dobili, od njegove majke, da, i krene. Aplauz, smeh Anica koja ovako mi pokaže i bude dohoj. Tako mi je leglo, prosto. A Mihalkov? A Mihalkov nas je dočekao na crvenom tepihu, imamo i slike te, to je lepo, nas devetoro. I, boga mi, maltene po imence se pozdravio svakog. E sad, kako ti, to se dogodi kao što je bilo sa Slakom Štincem nekad. Ovo je mali Murić, je li tako? To treba biti pažljiv. Da, ali dogodi se da neko dete ima nešto što ostala deca koja se čine da je dobra sve u filmu, ima to je nešto više. Šta je to kod ovog deteta? On tu dva filma... Pa on je u kadru živ. On ne mora ništa da kaže, on ćuti, ima taj pogled. On ima ono što je potrebno da budeš filmski glumac. Ima, to ne znači da će biti bio dobar u pozorištu. Ali on, kamera ga voli, to se u narodu tako kaže. Kamera te voli... Izražene oči, to je... Kad ga vidiš u kadru, uzbudljiv ti je. Kao Orson Welles ili ne znam, mislim... Paja Vujisić, kad vidiš to ti... Paja Vujisić, tako je. Ne mora ništa da kaže, on... Mislim, nema potrebe. To je to. Marlon Brando. Mislim, mnogi... To je prosto taj jedan dar. Naravno, fotogeničnost, ali nije to najbitnije. Nije sve u tome, da. Nego je živ u kadru. I naročito u tim filmu on nema mnogo replika. Naročito ničije dete. Da. On nema šta. On ovde u Enklavi ima, ja ne znam, ima 3 replike. Da li ono njegovo, kad se lomi, da li da ode, da li da krene sa kreveta, ona gluma, da li će otići ispod zvona, da potrži. Sa štakama, jasno. I donosi onu čokoladu, što mu je upravo dao onaj Kejfor, vojnik. Da. On dolazi i daje mu, i onda mu kaže, vrati se. Da, Srbine, vrati se. To je ta prva replika gde mi prvi pucamo. Svi. Kad ga iznosi vojnik i vodi ga u bolnicu, a ovaj viče... Srbine, vrati se. Vrati se. Na albanskom. E, to je ta nit. To je to pokajanje, pa čak i kad si mali. Koliko li se desilo takvih slučajeva da je neko slagao? Da ne ulazimo u motiv. Neko kao mlad je neiskusan, naivan, pa tako iz straha to uradi. Neko je to smisleno uradio. Tako da je to... Ovde su pomešane ovaj... Ovde je pomešano i to je mene, recimo, ta replika, to kada on kaže, vrati se, meni je to tu me... Dobro, imali ste i albanskog glumca tu, nažalost, nije došao ovaj... Nije došao. U Niš nisu mu, kakva smo zemlja, nisu mogli da mu obezbede za prevoz. Koliko da... Kako se radnja bila sa njim i što on kaže o filmu? E ovako... Njegovo razmišljanje o poruci filma. Da. Ja, iskreno, ja sa njim nisam imao scene, niti je bio u Moskvi, niti sam imao prilike s njim da se nešto specijalno družim. Ali, koliko znam, on je već snimao kod nas. On je snimao dosta filmova, ima karijeru ozbiljnu. Znam da je, ono što sam čuo, naravno, to je da je bio pozitivan, da je hteo, upravo što si pomenuo, hteo da dođe u Niš. Hteo da se pojavi. Mi smo uvek, ja smatram našu profesiju, kulturu, smo uvek primali goste
Ne, ovo ti govorim zbog toga što je poruka filma, verovatno ne godi mnogo Albancima, zbog toga ti pričam. Nije, nisam čuo da je bilo u tom smislu. Ne znam zašto ne bi godilo. Ne vidim tu, to je film koji je većinski vlasnik je Nemac, Nemci. To je ko producenti. Oni su vrlo dobro znali šta se radi, postoji scenariju i tako dalje. A ja negde osjećam da je to negde zato što film pomirenja. Ne žele ni u čemu da pokažu sentiment zbog toga. Ovde se vidi duša kroz klinca ovoga. Jeste. I to vidi se i kako iz jednog drugog ugla, kako naš jedan klijent živi tamo. Upravo zbog tog drugog ugla ti govorim. I da li on ima zaštitu, od koga ima zaštitu i kako oni tamo žive, kako to izgleda, to se vidi samo jedan deo. Da. Neki ljudi smatraju da je to blago. Da to nije, da je mnogo gore. Ja verujem da jeste. Pa, verovatno je gore, ali mislim da je atmosfera filma pokazuje uopšte scene, ne znam, one koji nisu gledali, ja ti pričamo sad kao da su svi gledali. Scene kad prate ovaj sanduk i kad idu ta grozan osjećaj, kad ideš kroz pusto, gledaš da će ti neko baciti kamen ako ništa drugo. I groblje koje su skrnavljena, postoji ta scena. Prvo, ono zvono se pravi na temeljima crkve koja je srušena u filmu. Da. Ima tu, mislim, ozbiljnih... I kad se ovako pričamo, ti sad zapevaš. Možeš li kroz pesmu da zaboraviš? Ja mislim da si u jednom trenutku pevao i bio si, čini mi se, na početku neke zavidne karijere kod nas muzikom koja je drugačija od onoga što se radi ovdje. Ali to izgleda ne pogoduje ovom podneblju, je li tako? Da, pa dobro, naravno, drugačije je to drugo. Apsolutno, moraš da... Moraš da budeš... Moraš prvo sebe da najviše voliš na svetu, obožavaš, da ne voliš nikog drugog. Ja imam kucu, imam psa, obožavam je. Ona ima sad 13,5 godina. Šta ću kad nju više volim? Da. Onda moraš ujutru da ustaješ pa da se čupkaš tu bradicu, da pratiš te trendove, pa da se mnogima ulizuješ. Uvlačiš, dobro. Ja sam kontra. Pa da želiš da te svi vole. Ne, ja ne, nisam iz te priče. Ja sam Zemunac, jel? Dobro, to je drugo. Mi smo kulturni, ali lep deo Zemuna, mi smo imali band, svirali. Pa to ću ti kažem, koliko danas to potiče iz takve porodice, tako biti vaspitan, biti kulturan i sve, to je očigledno brana, jel? Pa dobro, naravno, evo jasno ti je pogledaj oko sebe, evo ja sam neka sad srednja generacija, ili tako, pa pogledam oko sebe za ove mlađe. Pa njih ništa ne zanima, osim da se slikaju, selfie. Nemaju potrebe, čuo sam negdje izjavu od neke, ne znam koga više, kako nema potrebe ona da zna, ni abecedu, ni... Ima sve u telefonu. Da, ni azbuku, nego kada je bio prvi svjetski rat i da li uopšte je bilo rata, puno izgoogluje to i to ja, kaže, da učim kada tamo sve to piše. Da opterećuje mozak. Mislim da je to problem, tu je problem. A i to je posebna tema, porodica, sve ide iz porodice. Apsolutno, kako su vas vaspitali ili vaspitavali, šta su vam bili interesi. Vi posle možete po karakteru da se opredelite, ali ćete sportom se bavite, umetnošću ili privredom, ili politikom, ili čime god, ali iz porodice sve ide. I tu je osnovni problem, mislim da ovi roditelji, te dece koje su sad klinci, da su napravili faul neviđen. Užasno. I da svaka druga, treća reč je, jao, ovaj me smara, ovo mi je smor. Naravno, ni mi nismo bili idealni, mi smo svašta radili, ali hoću da kažem, imali smo, nečim smo se bavili, pa mi smo morali da čitamo kod Miki u grupi jednu knjigu nedeljno. Neki su čitali, neki nisu baš toliko. Dobro, prepričaš mu ti. Mi smo imali po zadatku da čitamo jednu knjigu. Pa gde sad, ovi imaju da napravi jednu fotku u jednom satu. Ili da postave Instagram, ili sa nekim ako su se slikali. Ali to je druga, ja ne znam što ću s tim da... To je druga tema, isto bi bila lepa za emisiju Reč više, ali ajte smo došli do kraja. Rasko Janković bi bio gost emisije Reč više, Rasko ja volim, evo, ne moraš da je pročitaš u ovoj nedelji. Moja nova knjiga Tesna Pošiljka, pa evo, uživaju s knjigu, bar onoliko koliko sam ja uživao dok sam ja pisao, sad to ne znači da je knjiga dobra. Ok, hvala ti, u svakom slučaju si bio u emisiji Reč više i ispričao sam vjerojatno nešto što nisi na drugom mestu, da bih imao opravdanje, reci, da. Da bih imao opravdanje za emisiju dobro. Jesam. E, baš ti hvala. Poštovani gledalci, bila je emisija Reč više, naredni put neko isto ovako interesantan kao moj gost, Rastko Janković.
stvari pokrenu, Beogradski sajam vam pruža svet neograničenih mogućnosti. Bila su to zaista lepa vremena. Bili smo mlađi, veseliji i puni elana. Živjeli smo u slozi, bili otvoreni za nove tehnologije i nove modne trendove. BIP. Ponovo u igri. Da se stvari pokrenu, Beogradski sajam vam pruža svet neograničenih mogućnosti.